dok čizmice, vrh prava sta mi mačka danas. Slušaj, ljudko moje, crna sam ti mačka ja danas. Ja nisam spavala bolje. Ta malo legla popodne da legnem kad sam spremila ono novi ručak, ona se pobacala. Ja te malo legla da zovem kad me zove drugarica njena. Moram da smo u 6 samo, ja kažem, dobro, nema problema. A da li ste se razočarali što sinoć ne izašla? Joj, kako nisam, teško, ja nisam uopšte mogla da spavam. Još kad sam ono došla kući i uključila sam TV, jedna kaže to, kako je rekla nešto, toliko sam bila blizu kuće, a eto da ne odem. Teško mi je lutka bilo, baš kako teško. Kako ste reagovali na bacanje šminke od strane cara u jezero? Mislite da će to da se događa i van realitija? Pa, na primjer, ona ode pred njega tamo. Znate kako kažu kod mene, u mom selu gde sam ja rođena, to je moja Kalifornija, vrlo pametni ljudi, verujte mi, bili i ostali. Kaže, čud dlaku menja... Dlaku menja, ali čud nikad. Dlaku menja, ali čud nikad. Ja ne znam, možda je promeni jednog dana, nemam pojma. Vi Aleksandrina sestra? A moja čerka radi, doći će oko 12. Molila je da joj daju slobodan dan, ne daju, ona je tamo šefica, nema, ne čim daju. Čim se bavi? Pa sad me pitate mnogo. Ali moram da vas pitam, kako komentarišete... Bavi se legalnim poslom, što je najbitnije. Kako komentarišete to što mnogi pričaju da će Aleksandar ove godine odneti pobedu? Jel se nadate tome, imate neki osjećaj? Slušajte, da vam kažem nešto, oni par puta su govorili da će ona da pobedi, pa na kraju toga ništa i znam da je imala glasače, uvek jako dobre. Ajde, prošle godine je bio Deki, on je imao stvarno više od nje, ali svaki put je ona imala dosta veliku podršku, tako da sve je u Božjim rukama, tako da, eto, šta da vam kažem. A šta mislite kada car bude video onaj klip iz izolacije između Zvezdana i Aleksandre, da li će ostaviti? Koga da ostavi? Aleksandru. A šta ima da vidi? Pa nekako oni bili su prisni, bilo je nisu to malo više od prisni. Prisni, nije bilo možda poljubca, da nije bilo nešto vulgarno, ne, ona je bilo u velikom strahu i dete, kao što se mogu da primijetite, dete je bilo jako veliko, a moje dete ja vrlo dobro poznajem, ona je bila u strahu i eto, i to je to, tako da da li će da je ostavi? Pa ne. Vi biste to i htjeli. Barabo jedna, barabska, otko znaš šta ja hoću, ja a ti si, pa znam da sve znaš. Kako ti se kao majka osjećate kada Milena Kačavenda izrekne onakve stvari na račun vaše ćerke, da je iz Bujanovca i da ne treba da pobedi? A ko je ona, para, nešto ima da kaže mojoj ćerke, moja ne začepi ona u veštačku usnu i neka ćuti jednostavno. Moje dete nije izbujano, sada je bilo tamo nepunih 15 dana, vratila je se i to je to. A neka pita ove druge koje su bile po 3 godine što su radile. Nemoj moju ćerku. Pa pitajte njih što pitate mene. Ima neke informacije? Ma ne, imam, ali neću vam kažem. Što bi ja to vama rekla? Pa nađite te gospođice, dame sa širima, pa nekom objasni što su radile. Ako ćete li reći Mileni nešto ako sretnete večeras? Šta će ljudi da kažem? Nije na moj nivo da bi ja s njim razgovarala. Ja sam bila davno javna ličnost gospodine godinama, tako da ona sad što se promoviš u tim nekim 50-im godinama, to je za mene ono, bače kaš. Šta mislite vi o njoj, o Mileni? A ko je ona da je o njoj pričam, izvinite? Šta je meni pitati o njoj? Ličnost. Ma ko je ona javna ličnost? Iznela je broj na opinu na račun vaše čerke. Za mene ona javna ličnost ne može da bude. Niti neka zvezda, niti bilo koja za mene nije zvezda, jer su zvezde gore na nebu. Ne razumem o čemu vi to pričate. Bože, gospode, pomoć. A šta mislite o Ani? Evo, Ana je učesnica reality. Ne mislim ništa. Vi ste kraljica, ja da vam kažem. Najveća na svetu. Evo, ja da vam kažem. Mnogi su mi to rekli. Pa trebali bi video za tu reality. Joj, to mi Mara rekla prvi put kad je vidjela, ulazim, molim te. Rekao, pa ne znam možda uđem sada, nikad se ne znam. Ja mislim da biste ih vi sve postrojili. Pa ne bi ih postrojila, nego bi im rekla ono što jesu. A šta su? Ajde, mislim, ne možda... A što da ti kaže, pa ne može, lutko moje. Ajdemo redom. Pa ne, pa šta reba, o kome ti pričamo, o Mileni Kačavendi? Pa, na primjer, ajde. Evo sad ću, baš ti našu temu. Baš je tema zanimljiva. A da li vas je možda Dejan kontaktirao? Ne. Šta mislite, ko je šta da Aleksandra zastali? Zašto ta pauza? Pa zastala sam jer, ono... I malo osmeh.
Ma nije osmeh, zastala sam malo, pa moram da zastanem, ne mogu ja to odmah. Dobro, rekli ste juče da više molim? Volite. Žao me što nije ovaj Aleksandra ostala sam. Pa Dejan je moj Aleksandru volao kao što je volao ona i njega. Oni, ja kad ona ode sa njim, ja sam bila mirna po tom pitanju, tako da... Sada niste mirni. Pa to vi znate bolje od mene. Pa ne znamo, pitamo vas. Pa znate vi kao novinari bolje što se dešava, što mene pitate. Vi ste pametniji ljudi od mene nego ja, što sam ja obična žena. Mogu ja da vas pitam, šta vi mislite sada trenutno, koja je najveća konkurencija Aleksandri za prvo mesto? Niko nema čistu dušu, čisto srce, sve se folira, sve glume neke mangupe, sve glume neke žrtve nigde. Tako da ne vidim joj konkurencije, apsolutno. Milena Kačavina. A što mislite o Maji Marinković? Ništa. Ništa. Pa imate li i kakvo mišljenje o ikome? Ovog momenta nema. Mislim da je to i najbolje. A da li ćete prihvatiti Filipa kao Aleksandrin veren? Opet sam juče rekla, kada budem razgovarala sa mojom ćerkom, onda ću vam reći. Da li ćete možda zavijeti sarmice kao što ste najavili prošle sezone? Nisam ja rekao da ću da zavijem sarmice, rekao sam mu nema problema, možete i doći na sarmice, mislim, jako lepo to spremam. A ja njega nisam zvala na sarmice. Pa neka on živi zdrav svojim roditeljima, tako da...